Pa mi smo skoro dobili obaveštenje da je naš plan za 2020. usvojen od strane lokalne samouprave, što bi značilo da bi smo trebali da nastavimo redovan rad narodne kuhinje prvenstveno sa maksimalnim brojem oko 600 korisnika, koji za sada imamo toliko, a smatram i da nema potrebe za većim brojem korisnika. Spiskovi se revidiraju na mesečnom nivou. Znači, ako neko ne koristi, naši korisnici nemaju običaj da nam najave kada ne žele više da koriste narodnu kuhinju ili ne koriste iz nekog drugog razloga, tako da moramo da revidiramo svakog meseca. I kada se neko ne pojavi više od 10 dana uzastopno, automatski se skida sa spiska narodne kuhinje i na njegovo mesto dolazi sledeći ko je predao zahtev. Korisnici trebaju da predaju zahtev kod nas, da bismo mi znali ko želi to. Još uvek imamo mesta za još određen broj korisnika i stalnom revizijom spiskova dolazimo u situaciju da ne postoje liste čekanja, što smo i težili da dođemo. Finansiranje narodne kuhinje ide iz dva izvora, odnosno namirnice dobijamo paletu od 10 namirnica dobijamo od Vlade Republike Srbije preko Crvenog krsta Srbije, dok se sama priprema obroka finansira iz budžeta lokalne samouprave.